U rudniku olova i cinka Grot u Krivoj Feji Dan rudara obeležavaju i radno i svečano. Simbolično, na današnji dan, kada se u celoj Srbiji obeležava Dan rudara, svim zaposlenima isplaćeno je jednokratno po 5.000 dinara. Međutim, koliko je ovaj posao težak i sa velikim rizikom, govori i činjenica da su potrebe za radnicima stalne, konkursi otvoreni. Posebno je velika tražnja za onima mašinske i građevinske struke, ali i visokoobrazovanima. Rudnik zapošlja 315 lica ovog trenutka. Sa izvođačima radova trenutno na rudniku radi oko 450 ljudi, trenutno aktivno radi na rudniku. Prosečna zarada u rudniku, bruto zarada negde oko 100.000 dinara na mesečnom nivou. Statistika pokazuje da od rudarskog hleba u Srbiji živi oko 22.000 rudara, dok se u Krivoj Feji taj broj kreće iznad 300. 6. avgust se obeležava sećanjem na štrajk rudara iz 1903. godine u Senjskom rudniku. Rudarski zahtevi i tada i sada su isti: veća bezbednost i bolji materijalni položaj.